Дал си слово или без лово, дали брин или мое, моя брат, нема мое твое, моя брат, свою брат воле, моя брат, знаем шта е беда, када немаш ни за хлеба, моя брат, ту су када треба, моя брат, сви су као један, но тучини, сви смо ми брат, увек слога, никада свача, Бог ме чува, мај ти се брат, Балкан ратник је рач, моя брат, моя брат. Моя брат, моя брат, моя брат, моя брат. Братя вози, тембаре, моя брат, сепаре, моя брат, сантропе, моя брат, немате, моя брат, уми деве, моя брат, юги севе, моя брат, кроми белне, моя братя, црни мермер. Моя братя прази килю, моя братя шанавала. Братя праша су одри, моя братя са Балкана. Адренали, сенце бие, ту су братя, добро ми е. Само майка су зели, моя братя. Шта се бие? У Путин, си смо ми братя, увек слога никад. Mlađe je ponovno na dužnosti 10.41. Ja. 0.80, uzmi motor pa malo idi sam, ovaj... Pomoć, puma me je ujela. 0.80, pomoć. E, to mlađo. Jedinicama idemo na prodaj droge na Pacific Bluffs. Pojačanje svih raspoloživih jedinica.
80, prodaja čista. Alo. E, prijatelju, puma me pojela, pazi se. E. Nema niko. Da, skonto su. E, čuvamo svi. Jel on... Jel ima tragova od metaka na panciru slučajno? Pa ne znam... Pucana na njega. Prvo mu proveravam puls, pa ću mi ustanoviti ako ima puls, proverit ću. Idem ja gore provjerit auto. Pa je nema za dičko, pa... Proveravaš.
Ima, živ sam. Dobro je. Nema Puma, problema, dobro. nema problema. Puma, ljudi, pazite se. Puma je tu negde u blizini. Puma ga je A je, skinula. nema, nema. Uglavnom napišeš na do, imao bi puls ili tako nešto, bilo Dobro, bi dobro, puls. krenuo sam pisat, Ti ali ovo ne, vozilo bi kazni. nije problem, nije problem, uopšte znam koje pitanje naš, pa Puno hvala. ništa. Puno vam hvala ljudi, Puma me napala čoveče, još je tu sigurno, pazite Čijevo se. auto, mlađa? Nemam pojma, taj bi od civila tu. Jer ja sam ga vidio gore s ceste i rekao idem ga posudi A da šta se ti vrati. ovdje radiš? Ja sam došao ovdje sa helikopterom, me čovjek ostavio, morao sam ići žurno u glavu, javio sam se da odlazim. Sad sam tu cijelu noć. Gdje pa ti nisi normalan, brate? Pa ono, kao, tako su Ne me otvorili možemo auto. sad. Ostavi to vozilo, idemo. Pa ne možemo trojica. Može, može. Možemo? Može Može trojica. ovaj. O, Može. super. Pa tu ti je Ovo je odlično. mogućnost da se staviš oni dodaci, razumiješ? Imaš A, dole to. dodaci Da, i da. sve pul staviš na njega, onda možeš nazad da sjedneš. To je super onda. Čini mi se da je petica ili da je Hvala vam šestica. ljudi. Evo me nazad, 041. Ponovo jaše, evo ga. Ja, znači ovo je ovdje blizu 100% negdje. Mirror Park, ma dolje je to, u centru. Idi po desnom autoputu, nemoj ići po ljevom. Ne, ne, nikako tuda, nikako, po desnom autoputu, samo gaz dolje u grad. Ma to bude, To, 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 samo ravno tuda ko si krenuo. Vjeruj mi, to je najbrže. To je tamo na početku iza kazina. Ali to vuda šalje kao tu je bliže. Oči šam mode. Da. Znaš ti to? Moći više familijen. Otko ti to znaš? A jebi ga. Imam u školu šiptara pa ga udaram svaki dan jedno učito. U glavi ako razumiješ. Da, da. Moći više roben ten on limon. Aj, buće Mustanga kovaca od Ljukas. Oni će 100% sad ići pljačka bankomata jednom, drugom, tak to kreće. A treba se staviti da se malo duže prodaje druge pljačka bankomata da bude. Evo Šta je ti ovo? U mojim očima svaki auto pogodiš. U tvojim očima. Da, u mojim što, zašto to tako? Ja ne znam kako sam ja ovog sad pokupio, ali... Ne, meni nijedan auto nismo kupio. Nemam pojma. Onda svakom drugačije. Da. I skače mi auto i evo, bok u ono. Jebi. Kako znam da će sad spucat tu nešto i... Samo ostani čvrsto, drži se, kiki veži se kovo. Stići ćemo. Po mogućnost, ako imaš neku svijetu knjigu, pročitaj par stranica. Bilo bi ti od koristi. One japanske, one... Od Bude, burazu. Kako sam postao kamikaza? Uuu! Te? Dobro je. Ba, evo ništa. A dok stigne, buraz rapljačka 3. Igramo malo. Šta ti radiš? Ček, di sam ja sad, u kojem kanalu, nemam pojma više. Iu. Jebote, Aha. Luka. Thank you.
Gospod, otišao sam samo na ovu zgradu provjeriti gore na vrh. Znate onu zgradu? Ova zgrada je čista. Osam deset, legitimiš ti ovo lice. Samo znate rođenje, 25.12. To čovjeka zaustavlja. To čovjek, ali moj drugara Danijel. Gospodine, Boga nam stavite. Da. Hvala. Danijel, imaš minut da se nađemo negdje? Ajde, glavno. Premaš. Da, da. Ej, evo, da li ti treba hrani? Da, ali imaš. O, pitaš. To je meni bilo dole na dnu, nisam ni znao. Evo, ajde, super, u pretincu. Da, super, hvala. Ne mogu otvorit pretinu, ne znam zašto. Ne možeš sad. Eto, dok, sve, možeš sad. Čak, kad si ti u njemu. Ađo? Ki? E, reci. Gdje je ovaj moj? Ali volim s vama u auto. Koji? Dobar dan, kako je? Ovo što se zaustavio. Ne, gdje kako je, momci? Evo, borimo se s policijom. Sjedim. Zeleni. Ko je ovo helikopter? Vozi samo u stanicu. Dolje u garažu, da oni ne vide koga smo dovezli. Pa nije niko s nama, koji bio s nama? Pa nek ne znaju, oni ne znaju, ali je neko s nama li je. Zatamljene su šajbne. A malo da ih intrigiramo. Vidim da nas gledaju cijelo vrijeme. S kim pričaš tu? Sa vama. A o ti razmenicima. Si? Ja sam mlađo. A ko si ti? Cijeli dan se voziš sa mnom i ja s tobom i još ne znaš ko sam. Ja sam mislio da si ti onaj što smo ga zaustavili, jebote. Ma nisam. Idi, eto. Isti glas imate, jebote, ti i to. Tu svi imaju isti glas, to je i poanta. Evo vidiš. Jeste, mufke zi. Kim? Ja, reci. Ovdje su buraz dvojica, jedan zeleni i jedan onaj što je došao. Buraz vrti se ako pili ja konstantno. Da, pripasite se malo. Moglo bi doći da pucne me. Uskoro. Ja te pit... Ajde, stani. Gdje si sad?
je sad on otišao? Tu ti je negde. Kiki, gde si? Sam gore. Di gore, ima pet. Di se preslače. E. Evo, možeš izdat jedan SMG, molim. Šta će ti SMG? Zato što sa kombatom imam probleme. Ne mogu da putem. Naredni. Moram iđu brzo, ajte. Ođe, di si, kakva je situacija? Evo, pripremam se za ići u patrolu. Pazi se, mlađo. Dešava. Aha. Zbog ovog zaustavlja. Samo dostavim u steš prljave pare, 5000 još nešto.
Jeste. Kiki. Ovaj bio auto pozadi, znaš. I ono nešto pričao. Ja u glavi mislim jebote da nije onaj sjeo što smo ga zaustavili, onaj crveni, znaš. Ja izlazim, on priča. Isti glas imaju jebo. Pazite se, momci, šta da vam kažem, ono. Nisam ponio pancire. Ajmo, Kiki. A ne znam. A di idete vi? Pa ispred, brat. Ispred? Kud idete? Ovdje ispred, brat. Ako hoćete. Jer ono što... Nisam pancira ponio. Idi, ja, uzmi pancir, brat. Mi moramo se stalno... Mislim da će doći uskoro do pucnjave između ovih bandi. Za PD spreman. Jel ima neko 10 dolara da si kupim pancirke? Kupit ću ti ja pancir. Ajde, ajde, nemam novaca sa sobom. Ni vode, ni hrane. Jesu armori? Armori, armi, da. Da, da. Sve sam pare ostavio prije ove akcije u magazinu tamo i... Tek sam se sad sjetio. Pancir. To. Kiki, gdje si da ti dam pancir? Osamdeset, mnogo se vrte ove zeleni. Sam desir za Kikija. Treba vas neki gospodin ovdje ispratila Svilija. Reci da sam trenutno zauzet. Kako se vi zovete, gospodine? Edvard Zelenski. Edvard Zelenski.
1.80 za kolege. 0.41 prijem. 10.1 da se podijelim u patrole, 10.1 garaža, linija. Ponavljam, 10.1 garaža u liniju, 10.2. Prijem. Osamdeset, prve reze. Čuješ? Za pet. Nemoj ti me naučiti. Samo malo prijatelja. Ovo 80 je inspektora. Rećeš mi posle svoje broje matičnog. Može nam. 390. To je neki specijalni. Koji je kiki broj značke, jel znaš? 0.10. 0.80 za 0.10. Tu je, čini mi se, drema malo. E, idem samo napravit malo vode, soka, nešto, jedan sam ko... 0.80, 10.1, svi u garažu, bonus, bonusi. Spustimo u garažu? U garažu, dole gdje se pravi auta, vidjet ćeš, ima kolega. Ja ne odijem dole po paru. Koliko vas je u gradu trenutno? Četvorica, jel? Evo me, jel me, ko treba, što je bilo? Kiki, ajde, idi ti dole u garažu, da ja do banke da podijelim bonce. Aha, dobro, jesi ovi još skupljaju ispred stanice? Ne, raščirao sam ih ja sve, beži. Bravo. Kako ti je brzi da ga nazoveš na telefon? Jel nas pet u gradu trenutno? Jel je tu bilo petoro, nisam sigurno. Dobar dan. Neće to pričat preko radija nikad više. Šta? Kako nas je u gradu? Da znam koliko para da dignem. Evo me nazad, šta se događa? Ko to dijeli bonusa? Zašto to? Vidim, velika ja vrsta. Ja ću vas ništa odradi. Otko ti pare, šta imaš para? Jebi ga. Rekao, dugačka nam je vrsta. Daj. Jebi ga, šta ti kažeš? Biće, biće uskoro pucnjave tamo u hudu, uopće nemojte prilaziti. Znači, ovi će se porokat međusobno. Nemojte uopće ulaziti tamo, ni obazirat se od pucnje, u nek se rok. Isto. Podlazujem. Zahvaljujem. Aj, ti.
Saj. Mm. Evo tebe na podnagu ti dat. Puno hvala. Ko je sve još uradio? To je to jebote. Ima gore ekipi. O tome ti ja pričam cijelo vrijeme. Znači, nas nema da odemo u dve patrole da kontroliramo grad. Malo svjetli u gradu, malo svjetli u paletu. Pa ja da opresora imam gore dolje ne bi stigao. Evo vam još 5000, pa podijelite po dvije. Ja ne treba se puta kolega. Pul treba ti pancir. E, ibab. Imaš? Da, imam ja sebi jedan i jedan sam ponovo ovako ispod zaštite. Dobro. Rana voda, ne treba ništa. Ne, dobar sam. Sad će biti pljačka prodavnice. Čini mi se da će biti open fire. Šta ti znaš? Rekao mi bolničar mi dojavio. Lih je vidio dole da se spremaju. Da su ušli naoružani prodavnice. Pa si ti uživio ko inspektor, boli te jaje. A, ma znaš ako mi govara. Idemo se onda presući, tamo se moramo preslačiti. Pa da, sam da krene. Uzet ćemo saj opremu. Pađe, di si? Evo me u liniji, prijatelju, već jedno 15 minuta. A gdje je linija? Pa dolje u garaži, gdje uvijek. Moramo čikti udat, možda bude neka pozicija. Mito, a? Korupcija. E, jebi ga. Stunče ti je. Šta tvoje ralo, pucao neko. Ko je pucao iz pištolja? Kek, jes ti pucao, ako ja se nije zanimljivo. Ja sam slično opalio. A može neko meni da izvuče pušku posle, ako bude opet fire? Reci kiki. Opalio mi je slično. 0.80 za 0.10. Da. Izvuci jedan SMG za inspektora i 100 metaka. Isto treba. Da, ja sam dobio dojavu od bolničara, sada će možda biti open fire prodavnice dole, od GSF. Koliko je to sigurno da idemo dole? Pa ne znam. E, nećemo dolje ići, dolje će biti neka pucinja između bandi, koliko sam dobio informaciju. Ja sam dobio informaciju sad od nekog gospodina iz policije, da žele da napadnu PD-i. A bok te jevo, onda nek se skupe svi odjedanput koliko ih ima pa da se pucamo, nek reću gdje se hoće pucati, bok. Došao mi neki gospodin u bijelom odijelu i rekao kao da će sad napasti... Šta će oni sad sve po gradu tražit, puc ovdje, puc stani. Idite gore na paletu, zauzmite bazu, imate pola sata, doći ćemo. Sad nemojte me drža za riječ, ne znam koliko je tu tačno. Evo i tebi, Kiki. Bome veselo. Ništa, moram ja onda po pušku. Stani. Znači prijetnje prema PD-u. Ko je to rekao? Brzi. Ništa, njega ćemo privesti onda. Recite im svima, nek se skupe, nek gođu u paletu za pola sata i bok, nek se pucamo. Šta? Šta ste takvi, ono? Evo i tebi, Kiki, brate, i njima sam dao, eto. Oko prijetnje PD-u ne mogu vjerovat, sad ćemo vidjeti šta ćemo. Idemo puna ratna, ovo su ozbiljne prijetnje. Šta je rekao da će napast PD? Da će napasti PD, nije da će napast. Ne, ja smeta da radim. Sad ne znam, je li to brzi rekao? Napasti, a ko će to napasti? Je li bilo ih na motoru i bijelu kosu? Nije imao bijelu kosu, imao je crnu dugu kosu i u bijelom odijelu. Bijelo odijelo? Da. Nije direktor, znam direktora. Ne, od direktora mi je sad ujavio će biti pljačka prodavnica, open fire. Da znate. Kiki, jesi mi pala pušku? Nisam, ajde idemo gore, da sve uzmemo i svi mi se opremite, da smo spremni. Da će ostali dečki još stići. Ali ti prija taj kački. Moram malo da se uživim. Vlađo, ali ti imaš sve? Ja sam uvijek prijatelju spreman. Pa kad se saj. Jel nosim onaj kako se zove? Onu odor ili ovu? A ja ću uzeti akcijsko da napravljava da sam uspok. Oj, ja ću sebe ubit sad. Možda je bolje da uzmeš zbog šlema. Momci. Reci. Ja opet nisam začuvao ovo odijelo, valja mi se opet preslačiti. Ajoj, nisam ni ja ni jedno svoje odijelo se čuo.
Idemo se presvući. Sva tu sva. Ništa, ništa, posle akcije idemo svi zajedno da se presvlači. A kad je oružarnica opet sad, jao maj. Popni se gore gdje je presvlačenje. Ajde sad svako polako, jedan po jedan da kaže šta mu treba. Ajde bi trebala samo puška i municija, to je pošto ne bude zvučeno. Tade, nosim samo ovaj pištolj ili? Ne, dobit ćeš SMG i ti. Možeš vratiti SMG zamjeniku. Ilmino. Sad momci, dođi ćete. Kada će, gdje se okupljamo? Koji su presor, taktikal ili obični? Da ne... Obič, mislim da je taktikal, ne znam.
može li ultra? Može, može, očekaj se oni. Spreman. To je danas spreman također. Ja sam napolje na cigare, pa ćemo sačekati. .041 spreman dolje na liniji. .041 negativno, zauzmi depozit oko LSPD-a. 80 i inspektor, idemo gore na LSPD. Pucnjava. Siđi dole, siđi dole, imamo lift ovdje. Ne, idemo gore na, na vrh. Na krov. Kažem, ideš liftom, dođi vam. E, ja već gore buraz. No, 80 na zgradi ispred LSPD-a, ja inspektor. Popili smo se s helikopterom, da znate. Na pljačku prodavnici, to je ta open fire. Nula 80, idemo sa helikopterom. Jel idemo onda s helikopterom ili kako? Jel će nas biti dosta? Ne idemo uopće. 080 taktička odela s... na pljačku prodavnice svi. Jel vas ima svih 5 tur? Pozitivno. Auta nemojte ništa buđit, samo izvadite i krenite na lokaciju. Ajde, sedaj. Nemamo vremena. Zamenić. Ajde, vozi neko drugi. Hoće? 080 za inspektora, jesi živ? Evo, evo, se sedaj.
Ajmo se ispred. Čekaj, po mene. Čekaj. Halo, momak. Slušaj na radiju, 12.91. Ne uključi rotacija, zvuče. Slijedi, ajde. 80, da ja pregovaram. Mada open fire, da. Kako možeš pregovarat na open fire? Nek ide pregovarat, on. Idi onda ti pregovara, da. A s čim će da pregovara? 10-4. Govorit ćemo se na 3 metka naše, na 3 njihova, da može početi open fire. Ej, on će čovjek na open fire da pregovara. Da li kažeš, šta, imamo 3 tavca, ne, nekim kažem imamo 4 policajca, eto. A dobro, da, 4 policajca su ko 3 tavca. Da, dovoljno. Pazi, nemoj mi ići prije blizu. Ovdje ćemo mi dostane, tu. Ajde, izuzim. Izbuši gume na motoru. Sa taserom. Ok, mi taser. Dobro. Dobro, vi? Ja već su pucali prvi, tako da... Naša 3 metka i na naša 3 metka open fire počinje. Šta će ova žena ovde? Jel open fire ili... Pomiri malo, pomiri. Gospođo, pomirite se malo ovo. Ona ne vidi da je plačka. A koliko vidim, nema ga ovde. Otvori, brate, ne čujemo se lijepo. Na vaša 3 metka? Da. O, brate moj. Kako to može, valjda na naša 3 metka. Dobro, kako hoćeš, ja sam te onda rekao. Ćemo, brate, slušaj ovako, idemo na naša 3 metka, samo što imam prigušivač, pucat ću, ajmo je bez prigušivača. Pucaj prozora, bolj. Dobro, znači na 3 metka idemo. Dobro, ajde. Mogu da znam sam koliko vas je, nas je unutar trojica. 6. Maži, ajde. Ajde. Sad ćeš ti kiki s njima, a neću. Opa, evo je, sad naš red. Opa. Samo polako muzici. Ne pikaj. Vedi nam samo čekati. Ne pikaj, ako bude piko, nek se pozdravi. Nema potrebe, zatim igramo na vrijeme, oni moraju izaći, a ne mi ući. Nakon koliko mora izaći? 45 minuta ili? 20 minuta, čini mi se, ili 25? 20 minuta. O, surprise, dok. Si rođo po vuci. Na ovo ide 9 mm. Ja imam još samo 17 metaka, da znate. Ko ima 9 mm, puno metaka ko ima? Alo. Ajde, kaži. Jel imaš 9 mm metaka? Imam samo 20 metaka, još 30, ne znam koliko točno.
koliko da vidim. Sakrije se malo vidim. A čekaj, moram malo da se pomerim, to trebam brojati. To... Ne moraš znati, ja samo reci. Aha, 58. Ajde, daj mi. 10. Stavio sam municiju tamo. Evo sad ću se. To care moje, znači ljudi to šupa. Čekaj, koliko nas ima ovdje va? Aha, jedan tamo. Gas, telefon. Za mene zvoni tako. Čekaj, koliko nas ima? 1, 2, 3, 4, 5 nas ima. Svi okej. Prijem. Prijem. Nemojte zaboraviti hranu i vodu. Da ne to blizu trgovina, možemo ući kupit. Svet ili ja sve gleda tako da je to. Šta? Svet ili ja ovdje sve gleda. Dobro. Niko od nas ne uleće, da se zna. Imaju, svi su presore, da znate, svi su sa pištoljima, tako da lagani su. Pretpostavljam da su svi sa pištoljima. Ne
Nemoj pikaj samo što si kod Forda toj. Sporio sam se. Jedan je bez supresora. Ko je ovo pucao sad? Ja. Aha, okej, okej. Znači nemaju oni puška. Negativno. Trebali smo možda doći sa helikopterom da se popnemo na neku zgradu ovdje okolnu pored. Pa džabe kad nemamo termalno. Ma ne sa termalnom, nego nakon da se popnemo da imamo bolji vizual. Nema potrebe. Koliko je lica unutra? Trojica su rekli da ih je. Možda farsa, možda ih je više. Mislim da oni ne znaju da, mislim da oni ne znaju da treba izaći. Ajmo, momci! Šta je? Idemo uletit? Negativno. Jesi siguran da oni moraju izaći? Vjerovatno. U svakom gradu je tako bilo, pa valjda i ovdje. Ja sa pravilima, po pravilima moraju izaći oni. Pa da. Evni logike, mi dolazimo unutra bez veze. Da. Samo ovdje što rade mali, pari, tako. Samo što ovdje malo rade, no magnezijum, ali dobro, nema veze. Sve tile je tu, sve vidi, sve čuje. Stavite dole, pričajte malo tiše i visper. Nemoj ići u nakrasnu paljbu, bankni sa tamo. Nemoj ići u nakrasnu paljbu. Ford, makni se. Auto pišti, znaš koliko me nervira.
play on time, man. Jel' smiju uzimati oni puške da ako je open fire, ako padnemo? Da, mogu da vas samo nek troše mete, samo polako. Desni ranger, vidite se noge ispod, znaš, pazi. Uz gumu, bukvalno uz gumu, to. Ako izađu, nemoj pucat na nas, ranger. Ultra, desi, ultra. Ja vidim samo ako izlazim. Idem ja okolo, prodam se, čuvajte vizual. Negativno, ne mogu otići okolo danas. U glavi da obavim brzinski, tu sam. Aj samo požuri. Mislim da je jedan skroz lijevo. Znam. Ne pikajte. Vrat se. Niće, ubit ću te bez veze, pomiri se. Ne znam da li da ispikam da ga ubijem. Jel možeš provjeriti da li je to 100%? 100% je, znači pomjera se. A misliš, to je tvoj call, nije naš? Ne, dalje 100%, 20. Tu sam. Ne vam. Da se usro, pičko. Nemojte se samo naći, ono ako se vati. Mene ovdje li smorila, daj li da upadam unutra? Ma, tuki moja rane, da im damo free loot, važi. Ja ću ovdje ako treba biti cijelu noć, a ovdje ne ide.
hrane, vode imam. Šta, hoćemo da se predamo? Ajmo se predati. Predajte se. Dobro, vraćam. Predajmo se, Predajte se vi unutra, izađite van, podignutih ruku. Nemojte sve što govorit, da ne idete na metrice. Hands. Podignite ruke i izađite van. Da. Neću vam ništa. Neću vam ništa. Ja sam prije ovoj bitke rekao Kiki ima ono da priča. Junaci, borci, idemo rad da se bijete. Neki ćete da poginete, a neki ćemo da se vratimo. Tako se ja bavim time. Nemojte mene ubiš ovdje. Jel imaju pancire, imaju 100%. Če ih u glavu onda? Prešu je lijevo skroz. To je to, uskoro izlaze. To bi već sad puna pripravnost. Ispucuo sam ga u fullu, ja ne znam kako nije umro. Sedite metke. Pogođen jedno... Sa 6 metaka je 3 pogođen. Jel pao? Negativno, ali pašće. Moram nastaviti sa pištoljem. Jel pao kod nas ju, ne? Ne bi trebalo. Imam još samo 13 metaka, da znate.
ima 9 mm metaka. A ja nemam, ja nemam puno, ja baš imam malo. Trkni se pidi, sa strane. Pa uzmi je. Dođi do mene, nema izlaženja. Nema micanja s open fire-a. Dođi do mene ovdje. Jesi to ti? Aha, to, ne, ne, nije, sad to je taj čovjek. Sad ću pokušat doći od tebe. Možeš ja te pokrivam. Ne. Jedan je baš pogođen u nogu. Pasite, evo ga. Vidim ga. Noge, jel mogu oni vidjeti moje noge, na primjer, ispod ovog rančara? Zaviju. Ne mogu. Misliš? Ne znam, ne bi trebalo, nemam pojma, iz daljine ne znam. Gasi muziku. Vidim ga kroz ovaj prozor nikako. Nemoj pucat u vrata, otvaraš vrate, a ne mogu da vidim. Ko je ovo, alo? Šta je ovo? Civil. Ok. Ajde, neka neko pita, jel šta trebalo? Ko im kaže lokaciju, onda nije ok, brat, jesno. Stavio je neku bombu. Ne, pardon, to je, pardon, to je koš za smeće. Pao jedan. Bravo, momci, tako se to radi. Dođi do mene. I umruo sam dok sam ga pucuo, poginuo sam, znači. Sam je pao. Znaš još dvojica. Sad polako, momci. Da ja uđem da ih skinem. Ne, daj mi metke. Dođi ovdje. Mađo, daj mi metke. Evo, daj mi tu. Jel meni special? Da, uzmi sve municije, a meni daj taj mali šta imaš. Istrošen je, brate. Nema veze, uzet ću par komada od nekoga tamo. 10-15. Evo ti meci za njega. Imaš tam metak? Nema, potrošio sam se, imaš u njemu. Da, idem tamo u njega, ako ću uzeti par komada. Sad imam special. Daj mi prometaka, sine, jedno 10-15. Znam, evo. Za pištolje. Pogodio sam ga par puta, evo ti 10. Jednom u glavu.
Evo letimo, moment, ja. A gdje smo? Sve ću unutra. Ja idem prvi. Ajde. Pazi, nemoj da se pobijemo međusobno. Hoćemo na 3-4 sad. Ja idem prvi. Ja drugi, ajde. A ja ću onda reći. Ajde, polako. Ajde, polako. Ide spremni. Uvoj, men se, sve men se piša sad u glavu. Jesmo. Čuti. Sad. O, šta je ovo? Pazi, jedan je naš pao. Izgubio. Nije, pa kak' nisam gospa, on je lijevo bio. To si vidio ti, nema ko ubiti. Hvala, dvojica naša, ej. Trebali se odizveđu otkada, ne gledajte. Ovaj će nas ubiti ovako kroz vrat. Pao je i ultra. Da, da. Ja drugo. Što sve? Nas trojica samo, jel? Jao. Sad izveđu još pet pola sata. Imali su pola sata, već prošao pola sata. Šta ćemo da radimo? Ništa, samo čeka. Pao je ultra i pao je mlađo, jel? Da, je mlađo je pao. Ja više nemam živaca, zavala sam sretak što smo dvojicu ropili. Hito sam ga dosta. Bravo, bravo. Jako, jako sam ga hitio. Ja sam jednog skinuo. Nemojte se javljati na mobit. Idem. Hitna, čekaj. Ne prilazi nikome, nikome ne nema prilazi. Nema dizanja na open fire-u. Ujebote. Ne prilazi, ubit će te. Ma da nisam prišao, ovaj bi došao i digao ove. Ultra ne bi sigurno digao, a on ultra ne bi smio ući. Ja sam ovog dosta hito, znači 1.5. Ko je živ sve? 111. 80. 010. Dobre, dobro, živ si.
čujem i kako skaču, kako uništavaju nešto. Ove njegove noge ovdje me svaki put u seru, što sam ovo skinuo burad. Znaš kolike su mu noge? Samo polako i samo opušteno znači. Sam jednog upio, ti si jednog i si to znači. To je jedan i pu, hajmo reći. Kiki, pazi Kiki. Pazim, brate. Ova neizvjesnost, to je nešto najgore. Po meni. Da je pikam ja. Ne smijem. Pisala mi više sile, kao ne smijem dok ne završi. A daj, bude slobno. Ja ću izaći. Ja isto. Aj zajedno. Pucaš u auto. Pitao sam zemaljca. Pao ja. Pao je jedan, jel? Jel da, pao jedan? Skino se jedan. Bravo. Pitao sam zemaljca, jel on je ulje?
Oni trebaju izaći. Joj, sad mi je sve crveno, ne vidim ništa. Posto da sam ovog ubio. Sad, samo polako. Pa ti zašto ono, ako me razumiješ na naočalima, da si ga ubio? Ma mislim da sam ga ubio, toliko sam ispucao njega. Vidim mene, jedan se rola. Piko je na mene, ali me ne može. Pao jedan! Bravo. Čekaj, ali mislim da je još jedan, da ga onda ovoga nisam ubio, nego da sam ga... Samo polako, budite oprezni. Slušaj. Polako. Brate, pucao sam samo jednu tačku, on je naletio na metke i pao je. Jesi siguran da je pao? Pao je 100%, znači... Dobro, idem ja sad još provjeriti unutra, možda je još jedan, ali možda... Ima još jedan. Bogu mi da je čujem. Pa još jedan, sve trojicu sam ubio. Ja sam sve trojicu ubio. Provjeriti sve, provjerite prvo pre nego što pretražujete. Pretraživat sa puškama, skidajte puške. Provjeri. Čisto. Oj. Vraćam pušku. Pretražujem, oduzimam pištolj. Uzmam, dobro, neću ostaviti. Ajde, štiti tog, ja ću ovog, ajde. Pretražujem. Pretražujem. Oduzimam pištolj. Oduzimam prljave pare. Oduzimam 9 mm. Metke, 124 komada. Bom, svaka čast za to. To je to. Pa kvar, sad ćemo. Šta ovo je radio? Aha, okej, okay. Ništa. Ajde, idemo. E, ribu još neki, to je to, to sad troje. Ništa, ajmo. Ej, ajde dobi bolničare da dig novi, ej. Ne može dizanje, ne. Na open fire-u nema dizanja, ajmo. Izvinjavam se. Ne smije dizat nikog. Jeste lutali mlađu? Negativno. Meni je pukla guma. Nikog od naših se ne smije lutat. Pukla mi je guma. Vraćamo se mi po tebe. Thank you.
Neke se pozvani, selam. E, Paruk, šta onda, li ti daješ otkaz ili ne? Ne daj, ne daj, bro. Bio je Marinac malo prije tu. I super. Onda? Šta me zezza ovo? A, moram ga prebaciti. Ja je zaboravio. Ništa, momci, vidimo se in game. A što? Zamjenik načelnika 010 010 111 za 010 desi. Bu. Eto, pobedi smo. Dolje ti, evo ga, vidi ti ga dolje na podu. Aha, od. Vidiš. E, onda tebi da zadužimo, komu da zadužimo, pušku. Kako pušku? A evo vidiš, pušku imam na leđima, to stavi, treba da vratim. Ajde u sef, stavi u sef. Ne mogu ja to, sef ništa, mogu samo tebi da dam, a ti vrati i kaži. Ne, nema vraćanja to više, to je sad tvoja puška jebija. Ne, zato što mi rekli da ne smijem, pošto sam ja kadet. Da, ali ne smiješ imat na sebi kad si u patroli. Znači, ne, to je vraćan. Smiješ imati kad, recimo, kad krene žurka, znaš di je, sad ću ti ja pokazati gdje se to stavlja. To je gore, čini mi se u armori, nije tu. Ne, to ili? je to. Vidiš ovdje. Opa, pardon. Čekaj, ovdje ti evidence. Pušku. Pa tu, da, tu. E, evo ti puška, da. Evo eto, vidiš. Puška. Znači, ovdje ti evidence, da, tu vraća. Znači, tu staviš svoju pušku, vidiš, i moja stoji ovdje. Da, da. Ja sam stavio ono što si mi dao ovdje, pa ću tu slika pa napisati evidenciju, da znaš. Eto. A treba da znam koji je mori čak da vidim. Da ti vratim special karabin. Znači staviš 091, da može, samo ga stavi na pod ovdje u čošak. Okej, evo ti. Ja 111. Evo ti, izvoli sve tu, eto. I metz, i metz i sve. Nemamo, metke ostavi sebi, ne treba. Metke čuzec, kad će biti šorka, opet. A dobro, sam ti poklonio ovu pušku, iz moje puške troje ljudi ubio. Majke mi, ej. Osad mi ti puške daješ, da znaš. Da, znači ja jednu nosim evo, za tebe. Evo, jas. 11. A stani, ti si pao bio, jel? Da, ja sam tebi dao pušku, iz onog uzija evo. Sam ispucao sve da, metke, stani. Razumiješ, ono malo, tra-ta-ta-ta-ta. Da. I onda sam ušao, a nisam imao niš na sebi, bio sam prazan, potpuno gol. Ušao sam samo da snimim kakva je situacija tog, nisam nikad bio u toj prodavaonici, pojma nema. Znači, lijevo se buksaju u čošak i iza u prostoriji. Jesi vidio kako padaju? Da, svaka čast. A ovo je krenuo, napravio je pogrešku čovjek. Ali onaj prvi što mi je izlazio onda, on je se pravo zajebao. Pokupio me i išao me lutat. To nije smio raditi. Da, ali da bi upozorenio od vanzemaljca. Ali da. Uglavnom, hajmo se preslačiti. Onaj bolničar dolazi, ej, prvi put mu kažemo, pomiri se ba ovo ti vidite mjesta. I drugi ponovo put se vraća i oči, i opet da dolazi, da diže. Eko, šta je, kak' ima ove naučnice ovdje, šta je ovo? Ajmo se mi preflačit, ljudi. Ja se presukao, vidiš ovdje. Pa ti deda, ja nisam. Pa što, ja sam stručan. Ideš ti sa mnom, deda. Gdje? U rat? Jeee, zašto do butika?
Tako da... Dobre, tek sekundu. Sad ću im da moram, jel ne? Jo? Ja. Tu ste? Tu smo, tu smo. Razbojnici. Saba Erlo. Šta ima? Pucnjava, jeli? Pucnjava, koja pucnjava, ola? Ja je nisam čuo nikad. Jesi ti umro isto, mlađo? A ja sam krenuo, rekli ljudi ulećite, ja sam uletio. Ali prije toga sam dao, pušku čovjeku koji je iz moje puške su trojicu poskido. Znači to mi je čast. A mene lik ubio u Gosufovac. Samo kaže diž ruke. O, ja brate, kako ću ja dizat bila ruke, ti na motoru, ja na motoru, gdješ bila dizat, da si sa kolegom pa bi ja digao ruke. On njemu rekao digni ruke, on digao noge, ovaj gubio, šta. Pa to se ne smije raditi. Ma jebiješ ga. Pa što nisi slao report, jebote, on letao radi. Ma bu razoru, ja radio letao, uzao puške, uzao sve jebio, oni ga jebio. Da, ali to nije smio radit, on ne smije na tebe samo tako ono pucat. Nije smio ništa on, ali evo sad ne smiju nikako. Sad kad uletim, zapamtio sam ja njega, boli mene briga što sam ja radio luta, ja ću... Možemo lupit jednu racijicu. Ma jebivo te. Malo da ih ono, čisto da znaju da smo u gradu, ovo ono. Malo da ih istresemo iz gaća, sad su pljačkali ovu banku, ovu prodavnicu. Sad su malo potreseni, razumiješ, izgubili su 3 pištolja. Znaš čime sam ja mlađu, kad sam tebe, kad sam tebe ostavio tamo na sa helikopterom, znaš, kad si morao izaći. Ja, brate, odšao do vojne baze, zona, jedan mig, brate, ja sam letio gradom, kroz grad cijeli. Nema 5 metara u visinu, ja letio sa migom. 5 metara u visinu. I? Ništa, brate, niko ništa. Niko ne benda, 5% pljačkaju oni droge, stavljaju ja prilađem migom preko njih. Niko ništa. Niko ništa, ja bacam bombe, niko ništa, i dalje prodaj. Oni se ni bombe ne boji. To ti govorim, oni se ne boje ničim, mi moramo njih. Šta je ovo izbacilo, ljubim te. Svaki dan. Morat će s početka, ali ne moraš sad, hajmo ući malo igrat, pa kad budeš tio, znači, samo ostaviš, samo klikneš setup i to je tu. Taj što se prebacio. Ma ja, to je to. Samo uđeš u taj gore folder. Znaš, sad švijet. Evo sad što pokazati. A već sad ovako. Znači, samo uđeš ovdje. Uđeš Adobe 23 i setup. I to je to. I to je to. To je to. Možda da skeniram da nemaš neki virus u računaru. Pa vidi, vemo. Aj to da pogledam. Vidiš mlađe, ja mislim da sme ti mlađe pitao za FPS mlađo nijeđe. Ne, ja sam te rekao da čim uloviš vremena da sam ja na redu. Pa ja, evo poslije odmah Paksi. Tebe moram časti što si... E, bravo mlađo. E, Paksi, jel ti možeš doći do ovog Toma Shelbya da ispita jednog za whitelistu da dođe kod nas isto raditi? Aj, mogu sam da mi ovo namesti, nek se čeka tamo u čekovnicu. Dobro, sad ću me reći, da. Ma zovem iz svih gradova ljude da dođe tu, razumiješ, da to napunimo, da to radi. Ono, skripta je... Odlična, grad je dobar, Marinac je okej. Okay. Tako da ono, vidiš ti, da napravimo sam, dobru priču ovdje. Kikiju nije dosta pa bi on punio, to da ja... Pa da. Nikad dosta bolje. ne, žensko. Ja ženskoj pričam. Isto tako, što više to bolje. Guraš kontejnere do Save i nazad.
i jebeš kolu. Ako imaš šta. Ako nemaš, onda samo guraš kontejnere. Ja skinuo sad... tri na pljački za voljući, mlađi da vam ispešao. Eto vidiš. To ti je to. Znači, gdje je taj bonus? Jel ima nekog u stanju? Sad nema nikoga, jel? Jo. Nema nikog da dam, da hoćeš nekom dat novce. E, pošto onaj momak mali izašao iz PD, onaj, Kovač. Da. Broj steša je 091, ima prljavi novac 25.000. U stešu. Da, da. Tako da znate. A to ne može punjati sa sobom. Htio je, htio. Možeš ti uzeti. Ali nije htio. Ja mogu se, da. Htio je on to ponijeti sa sobom, ali nije uspio. Pitao on mene da si to uzme ovo... Kristijan, ne stavi pošto Talking Game, sve se čuje da znaš. Da mi reci, Kiki, koliko on bio zapošljen u PD-u? Pa to... Jel znam Kovač? Što prije? Ja. Pa to bi vi trebali znati. A ja sam ti ovdje 3 dana. Sad kada vidim kada je prvi put počeo pisat, sam sveko. Faruk, znači... šta pričaj, nešto što ti otkaza daš? Neću. Došao je ovaj Marinac i Riš. Onaj, 14. je on ušao, znači... Ovo pravila stile. Znači on je 3 dana ovdje koji ti kiki. 3-4 dana, znači treba dobiti onaj... blacklistu. Evo momci, pravilo u korist vas. Nakon 45 minuta pljačkaši moraju da izađu iz objekta koji imaju open fire. Vi pljačkate... Pa i mi smo čekali oko 45 minuta. Tako da, da. Okay. Pa to je tako single. Ali nije bilo pravilo, sad jeste. Da, e pa jebiga. Puno hvala. I baš sam ti ona znači da nema pravila za vrijeme. I nema pravila, šta sam još vidio nešto. Ba, mlađe me dao special za falut. Za lutanje, znači nema pravila. Ja se momci, ne držim ni jednog njegovog pravila više. Ne, ne, ali dečki su mene krenuli lutat, a nije završila pljačka. E, znaš šta smo ga sad pitali, aj Paksi, možeš smanjiti NPC, znaš šta je rekao, ne mogu, ne postoji tako, ne postoji taj fazon da se smanji. Da, možda ima NPC. Ili ima ili nema, znaš. A ima, bolan, na svakoj skript imaš da smanjiš NPC, na svakoj. Samo zero, ono zero da ih malo ili previše skaču po mapi. Ono, ja volim NPC-eve jako, ali jako mi puno skaču po mapi, svaki ono sekundu dvije se zaletim u neki auto. Pogotovo ovdje gdje... Da, brate, mene oni nerviraju haos, brate. Da se stavi ono možda jedno 10 po minuti, a ne baš 100 po minuti. Pa šta će kao, on tako voli, brate, to je to. A znaš što je fora, brate, meni na primjer to je zanimljivije, brate. Kad imaš NPC, možeš da budeš, da uđeš među njih, da se razumeš, da bude lupom... Ne, na cesti ja govorim, ovo me ne zanima po gradu što više to bolje, ali na cesti samo da smanji. Što jako ono bacaju na trotoarima. Ali vidi brate, ako je problem tebi, onda je problem i njemu kad beži. Da li si, da, jednostavno, ali onda niko ne čeka ti 10 sekundi. Znaš, niko ne čeka ti 10 sekundi, ono, napad. Oni svi kad se zalete, on ne čeka, on samo nastavi dalje se vozi. A ti brate, vi je kad ti pobegne, ti odustane. Da. Pa uvijek oni pobegne, ne mogu ja njih vidjeti. Ma nije, bolan, uzmiješ tank iz vojne baze i ganjaš ga, pa jako, ta će ti prvi doći. Ma nije do toga, ja ga nađem u njegovoj kući, nije do toga, nego je fora u tome da je za grad bolje, razumiješ ti. Ono, ne da nema nikoga, ali je dobro da ima nekoga. Mom, sljedeći put, samo me napomenuti ako se ne sjetim. Sljedeći put, kad mi neko izvuče živce, uzmem tank iz vojne baze i ganjam ga po cijelom serveru. Šta je to sve? Piše i meni i njemu, onaj, marker. Izaći daleko iz vojne baze, odmah ću tebe bukirat. Neće, pa danas sam sa migom, još pa dok te niko put. Ne vidi. Pa vidi, mogu vam spekteta 1000 puta. Pa da. Letio sam s migom jedno 20 minuta. Samo ćeš s migom uletit ti u zatvor, pravo. Još što mene zanima, samo kako je Marinac bario u Bibije? Jes bro, zbario, brazer, dao VIP-a je. A to je Kiki neš prljavio. O jes brozor. Onaj... Dao je odmah VIP-a. Ja sam je koristio za istragu, nisam ništa lošo mislim. Kiki je iscijedio kao macu. Meni je dala sve informacije ovima ono. Odmah VIP satira brata. Ono to lako brate prelazi s jednog na drugog. A manipulatorica ženska da...
kako ti se to... Bila ti je prvo s Unforgivenom, onda je s Unforgivena mene molila, pokazao sam ti mlađu poruke za FIP kad sam je odbio, da bi ona došla u FIP, mlađo vidio sve. Ja sam rekao da ne može. I onda se ona kao otišla u ovu rusku mafiju, kužiš i... Mlađo trebamo, vidio. Trebamo mi poslati Dinu da je dresira. A šta ja znam, je li htjela ući da daje informacije ko krtica, ali uglavnom sam rekao da ne može, onda ona... Sačela je nešto počela i sad vidim sa Marincem. Pozvat ćemo mi jedin da je dresiramo. A ko neka sponzoruša, šta ti kažem, gleda ono samo da se smijesti, ti će njoj biti dobro. Pa to jeste, to sam ja pomislio, ajde. I brate, koristi sve ono, znaš ono, budimo realni, nisam bezobrazan nego je tako jebate. Normalna ženska ne ide s frajera na frajera, tako ono. Mislim, ide s frajera na frajera, ne tako lako jebate. Pa da. Ne baš da, znaš kako kažu, dok ne dođe zadnji onaj, kad dođe zadnji neće biti ni onog, ni ovog, ni onog. Kad se zakačiš sa jednim koji je problematičan po svijetu, kad ufati i tebe i njega. Evo ga, jedan virus u RAM memory imaš, Paksi. Odi da? A tu piše scanning memory, znači RAM memory, eto ti ga dva virusa, opa, Paksi, idemo novi rekord. Pun si došao, sad kad meni kreniš. Pa brate, meni je 33 našao. Pa vidi, taj nije čišćen, druže. Koliko? Ja ste samo ovako usisavan, brate, od gore i to je unutra i to ovako. Od gore i unutra. Ali to je bilo prigodno. Ispred policijske motori pobacani, tri motora, vozilo, šta se ovdje desilo? Aha, koliko je ovo Paksi? Koji je ovo broj Paksi? Ma nema da mrimo još, jel? Gledam neki horror film, brate, juj, šta je ovo? Šta gleda? Ja sam večer gledao one nove Simpsone. Nisam ni znao da ima ta sezona, koja je to, 34. Al znaš kada je fazon kod tog programa, Kiki? Kad nešto na Netflixu izađe, znaš. Još nije na Netflixu ni izašla epizoda, tamo već izašlo. Užas. Ne, nisam bolje vidio. Ozbiljno ti kažeš. Ja tako kad sam gledao, prije možda dvije godine tako gledao, imao Netflix i hoću sad pogledat epizodu. Kaže, nije još izašla. Ono, u 5 sati tek izlazi popodne. Otiđe na taj program, već izašla. Jor. Ali ima ko za patrolu da idemo malo. Pa šta ti u patrolu, šta ti u patrolu, sad ti trebaš iskoro izaći svakako. Iz 5M-a. Zbog čega? Pa trebam ti pomoći. Zašto? Aha, joj da, mora mi čovjek ovaj startati, da ne idem nigde. Ne idem nigde. Šta ti treba da uđeš? Team viewer. A? Team viewer. Ne, Anidesk. E, dobro, sad ću ići provjeriti, to imam. Gospodo, ja se odjavljujem. Ajde mlađo, vidimo se kasno. Pa neće izlaziti zvuk. Da ne bi nešto ostalo po desktopu, idem to malo počistiti. Ja, ajde se okupimo tamo. Da se okupimo oko... Pogasi podniče šta se gleda. Gdje da se okupimo? Tamo oko 10 sati, brate, se okupimo. Najmeto ono... Možemo, možemo. Udrimo neku raciju, brate. Možemo. Može. Ja sam tu cijelo vrijeme. Može. Nemoj ko Kiki i sinu oći mlađo, boli me oči, ne mogu ja, a ja tek došao, znaš. Ko, pa ja sam bio tu čoveče do jednu noć. Pa nije, baš sam aktivan, brate, baš ne, se trudio da to bude. Ja tek došao, uzo onaj golf, kak se zove, golf kart. Da. Ja ga nabudio, ja stavio turbo, sa turbom sporiji. Ma nisam više na OCR-u, brate. Sviđa mi se što ne moramo najavljivati raciju, brate. Da. Možemo da radimo ceo dan racije, brate. Meni se ovdje isto sviđa što ne moraš kucat, ono, ulazim na dužnost, izlazim sa dužnosti na Discord, to mi je najjača stvar.
Znaš. To se jel ovdje, ovdje malo, malo krešati igricu, bro. Ja ne. Sad će Paksi to dodat pravilo. Perkane. Paksi, a nije jedna racija dnevno, nije. Perkane. E, brate. A, može dve, brate, što? Da te, portove i to. A, da te pitam, da te pitam, nevezano za, za igru. Pitaj ti mene. Jel, jel sve dobro? Šta je li sve dobro? Pa uživo. Što te nije bilo? Pa što te nije bilo? A, pa dobro, sve, sve okej, sve okej, dobro. To te pitam. Kaže, ovaj šta? Pa ja moram ga pitat. Ja znam kakav je on ludak, šta će mene pitat sad. Aj, aj, pa ne jeste pitat, jesi, jesi neku tamo Turkinju gledao. Ja. Pa moguće. A, pa nije moguće, sigurno jesi. Jebi ga. Malo barem barić, no malo onak. Ma, malo pare ona tebi. Čuvaj meni naći čupo ovdje kog traži. Šta? Šta je ovaj bacio sad napod ovo? Special karabina. Šta bi teo nać? Uzmi si ti samo da ne idem sa tom puškom, samo da uzmem malo hrane i pitit ću. Ajde. Čuk. Čuk ti je onaj previši. Pak si džesti sad. Evo me antivirusa, brate. Čuk, čuk je preskupo. Koji antivirus koristiš? Čuk. Ona, ne znam, ovo nešto tu, meni tu izbrisam sve programe. To, to moja sve radi, ja. Pita, per, pita, per, šta ti treba? Antivirus koji...